И пазлы, да, начнем играть и критикал. Сам да пазлы меня. Не что сосед нервировал. Можно бить, можно нечи бить неделю, да, на видео. Можно, не знаю. Прискорки тёмного. И его нас назад. Как что видит, это мы с играм Critical Ops. А, хит-хит. Ууу, сис. Ууу, как кил. Смани мало. Želite nastavimo sa Pro Starsom u posljednje vrijeme razvaljujemo tako da hvala vam ljudi takođe ostavite i subscribe jer smo sve bliži i bliži 80.000 i pozdrav za sve ljudi koji su se subscribe-ovali ukoliko vi želite ovako pozdrav samo se subscribe-ujte uključite notifikacije i imate jako velike šanse da dobijete pozdrav tako da vidjet ćete kako je sve ovo bilo bilo je jako Milena smanji vidiš da snimam video a ne Ubili su me. Ovo druga igrica. Kika. Ja mislim da me niste čuli za to što ova moja sestra pojačala do kraja. Noće ekipa, to su stube. Aj, kako oni mijenjaju ove puške? Gdje se to mijenja? Ljudi, ako znate, napišite u komentari. Uvidi ovoga. Ođe, mogu da uzimam puške. Kako je mijenje puške? Hajde, hajde. Davo, kill! Kukova igra, vrata, se govori. Dekstrok je mene omiljeni youtuber. I ovdje ćemo završiti video. Ćao!